U toku je emisija Narod pita. Voditelj Darko Tanasijević večeras je ugostio Minu Vrbaški, Frana Pujasa i Mateju Matijevića. Dobroveče, pozdravljam sve u studiju. Fran, ti si bio moj favorit u prošloj zadruzi, bio bi i ove sezone da nisi bio miran. Nisi došao do izražaja od raznih ludosti koje su se dešavale tokom realitija, rekla je gledateljka. Hvala gospođo, bili su luđi od mene, kazao je Fran. Mina, ti si savršena devojka, prelepo izgledaš. Tebe vidim kao top modela negde u inostranstvu, rekla je gledateljka. Hvala, uskoro će biti tako, hvala na lepim rečima, znači mi, kazala je Mina. Mateja, samo želim da kažem da si super momak. Svo troje ste jako pozitivni i divni. Jako sam bila uporna da dobijem vezu. Fran je bio favorit cele moje porodice, rekla je gledateljka. Pitanje za Mateju, kada je poslednji put pročitao neku knjigu, mora da poradi na vokabularu, glasio je tweet. Završio sam čitanje knjige, sada ću uzeti da pročitam još jednu. U detinjstvu sam dosta čitao, sada sam opet to počeo da praktikujem, rekao je Mateja. Mina, znaš li koliko godina treba da bi se bila medicinska sestra i naučilo da se tačno nađe vena, koja je jako osetljiva, glasilo je pitanje sa Twittera. Znam, naravno da sam upućena, rekla je Mina. Kakvo mišljenje imaš o Dalili, upitao je Darko. Mislim da joj je gore ponašanje u zadruzi, nego sad. Meni je sve to čudno, ne znam, ko je zapravo gringo, kazao je Fran. Ko ti drma kavez, jadna Mina, glasilo je pitanje sa Twittera. Dosta njih, oglasit ću se na Twitteru sutra, obećavam, rekla je Mina. Kakvo mišljenje imaš o Dalili i Filipu, upitao je Darko. Ništa loše, samo se ispostavilo da ta ljubav nije baš onakva kako su govorili da jeste, rekla je Mina.